narednim danima bavit ćemo se opširnije likom i delom sudije Stanke Simonović. Deca predsednice suda uživaju, svaku u svom stanu u Beogradu. Duša ćerka Vladana voli da uživanje digne na viši nivo, posećujući skupe destinacije tokom letnjeg i zimskog odmora. Ono što je strašno je zapravo taj jezik, ta najava, dakle, to onako malo podsjeća kao na neke najave za streljanje. I uopšte kad vidite taj jezik kojim oni komuniciraju sa javnošću pre svega, a onda i sa samim objektom tog napada što je sudija, vi jedino što možete da uradite to je da se uplašite i sklonite, jer bolje da vas niko ne dira. I ono što je tu najproblematičnije, to je ta činjenica da očigledno postoje fajlovi za svakog od nas. Iako kojim slučajem dirnemo tamo gde ne bi trebalo da dirnemo, onda može da se dogodi da ovakva jedna praksa bude svakodnevna. I televizija Pančevo nije tu jedina. I ono što je najgore, mi to možemo da vidimo na mnogim drugim medijima, možemo da vidimo svaki dan u novinama. Bez da ulazimo uopšte u to kakva je sudija i kakva je presuda i kakav je slučaj. Ako je sve to tako, ko je tu sudiju izabrao i zašto ta sudija nije smenjena i zašto nije pokrenut postupak u skladu sa zakonom da ta sudija ode? I zašto mi moramo da pratimo taj postupak tako javno, jer ne samo da se tu krše različita prava te osobe, prosto javnost onda gubi potpuno poverenje u mogućnost da bilo koji sud, da bilo koji sudija donese presudu i da iza te presude, da ta presuda opstane. Jezivost ovog napada je zapravo u samom mehanizmu koji je stvoren, a to je da u slučaju da uradite nešto što se ne dopada vlastima, vi zapravo možete da budete osuđeni, ali ne više kao nekada pre, tako što će vas uhapsiti i odvesti u zatvor, nego tako što će vas prosto javno denuncirati, proglasiti lopovom, izdajnikom, stranim plaćenikom. To su, dakle, ti stari mehanizmi koji su dobro oprobani i koji funkcionišu jako dobro, jer vidimo da u našem javnom prostoru još što institucijama ima jako malo ljudi koji su spremni da talasaju. Ovo je direktna poruka zapravo, ako hoćete da mrdate, ovako će vam izgledati život.